Ja i suprug nikada nismo radili u nijednoj firmi. 30 godina smo zajedno i od prvog dana smo odlučili da ćemo raditi nešto privatno. Teško je bilo, sve je bilo na kredite. Ja mislim da neka zvezda sreće mora da postoji. Jako puno se dobije, jako puno se gubi. Poslovne odluke možete biti oprezni koliko hoćete. Znači, ne uspevaju svaki put. Treba imati i volje i snage, nešto se odlučiti, nešto ući. Mi smo firma Linum, koja postoji već 10 godina. Počeli smo lagano sa nekim neznanjem, neiskustvom, dok danas već smo duboko u tom poslu. Slučajno smo počeli da radimo kupujući mašinu da bi mogli da pospešimo ishranu stoke. Posle smo uvidjeli da ta mašina presa može puno više da uradi, stoke smo se rešili i počeli da se bavimo proizvodnjom ulja. To smo počeli da izlazimo za Sloveniju i par godina prvi smo samo to radili i onda smo se odlučili da izađemo i na naše tržište. Imamo 2 zaposlena tehnologa i radnika na mašini, ali tu su ćerka i sin, tako da nas je sad 6. Ali uspevamo sve. Mi nemamo puno prohtjeva, mi smo uvijek ulagali u nešto. Onaj ko ima neki biznis, imaće ko kod njega da radi, aj zaposlit ćete druge ljude. To je tako strašno, ali se mora raditi. Znači rad.